koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se. E, u ovoj zgradi nisam bila od boljeg života. Boga mi, 30 godina. Ne budite ravnodušni, ravnodušno sadrži 2000 kalorija suvišnih dnevno. Živela. Živela. Reci mi, jo, pomerit ćemo se iz kadra, živela. Živela. Reci mi, se sećaš prvog trenutka kad si ušla u zgradu RTS? Prvog trenutka, da, sećam se. Sećam se, to je bilo kod Vojkana Milenkovića, koji je tad bio urednik zabavno-rekreativnog programa. I tad je i u okviru tog zabavno-rekreativnog programa išao Bolji život. I onda smo otišli, dobili smo tekst. Dobro. Dali su nam tekst, ja sam uzela, dali nešto 3 ili 4 epizode i svi smo onako uzeli, ne pretendujući da će to da bude, ne znam, tako dobro ili gledano, nego... Ja sam došla kući i pogledala malo, ja kažem, a pa ovo je simpatično, lepo, dobra mi je uloga u skladu s mojim godinama i sve, međutim, kad smo... Čekaj, ti si imala koliko godina? Ja sam imala 20 i, pa ja mislim, 3, 4, ja sam godinama... Bila si već završila akademiju. Da, završila sam akademiju, igrala sam Žikinu dinastiju i onda, posle toga sam radila jednu predstavu koju su Aca Đorđević režirao i Siniša Pavić, to govorim zato što isti tandem bio posle u Boljem životu, u Beogradskom dramskom pozorištu, predstava se zvala Poltron, jedno 200 predstava smo odigrali i posle toga dođem, napravi se odabir i eto, krene Bolji život. I mi smo snimali uglavnom u Košutnjaku, nešto na sajmu i napravi se stvarno jedna emisija, jedna serija koja je obeležila, da, obeležila. Nažalost, ove godine Marko Nikolić je odišao na onaj drugi svet i ja bih volela u ovoga trenutka, on je dao divan intervju za emisiju Balkanskom ulicom, da se podsjetimo, eto, na neke stvari koje je rekao. Divno. Pa sjećam se da je... Moja prva adresa u Beogradu bila Metropolita Pavla Nenadovića, broj 100. To je bila poslednja stanica 26-ice kod centralnog groblja. Znači, ja sam izlazio kod kafane Jahorina, par ulica od Jahorine i onda jednom dugom ulicom do samog kraja. I onda su tu počinjeli kukuruzi, nije postojalo ni naselje Veljko Vlahović, ni... da ne govorimo o Medakoviću, da ne govorimo o svemu tome. U nekom polupodrumu smo stanovali, moj cimer i ja. To je znači prva adresa, a adresa se nalazila tako što bi se otišlo odmah sa stanice, penjući se Balkanskom ulicom, o tome ću posebno da vam pričam kako smo se mi peli Balkanskom ulicom. Znači, kompletno sa jastukom, jorganom i... svim onim, sa posteljinom, znači, kompletnom i onim pečanim čuvenim piletom za rezervu. Jeste stvarno imali pečano pile? 100%. I došli ste vozom? Nikada iz Kraljeva, kad sam bio student, nisam dolazio bez pileta. A i o tome ću da vam pričam. Znači, išlo se pred borbu i tamo je bilo jedno 100 onih koji su izdavali te sobe studentima. Sobe su se izdavale ispred borbe, gde je oglasno deljenje. Sobe su se izdavale od septembra do 1. jula sledeće godine, jer niko nije teo da plaća 2 meseca van ovih školskih dana. I tako mi smo našli najpogodnije, moj cimer, neki Lazo Panić iz Kraljeva i ja. Činilo nam se da je to najjeftinija varijanta. 16.000 sam primao od kuće, a trebalo je po 6.500 da plaćamo tu sobu. Znači, ostaje izvesna količina novca koja nam se tada činila veoma blisko našim zahtevima, našim standardima. Znači, to je bio
to je bila prva adresa, a stariji studenti Kraljevački su nas naučili kako lakše da se popenjem uz Balkansku ulicu, kako je najlakše popeti se do Kraljevačke ambasade koja se nalazila ispred hotela Moskve. Aha, vi ste tu s Crnogorcima. Tu su bili i Crnogorci i Kraljevčani jedni do drugih, pošto Kraljevo je 80% stanovništva poreklom iz Crne Gore. Znači, treba doći dole do raskrsnice admirala Geprata i Balkanske, tu spustiti sve to što nosiš i onda sačekati tako neku zgodnu guzu koja će da nas prođe i koja će ići ispred nas da nas izvuče do gore. Znači, to je bio taj lift, čuveni ski lift uz Balkansku ulicu. Ja ne mogu da se setim nečega, nekog projekta koji sam radila, a da smo se toliko međusobno voleli. Mi smo radili Bolji život, po ceo dan smo snimali i posle toga se opet skupimo kod nekog ili odemo zajedno u kafanu ili mi jedni drugima nikada nismo dosadili. A to je bilo 5 godina. Mi se nikada nismo zakačili, mi se nikada nismo posvađali, apsolutno nikada. Ali to ne govorim samo o glumačkoj ekipi, to govorim i o rasvetljivačima i onim ljudima koji su kablove nameštali i o reditelju. Znači, to je, ja ne znam, to se dogodilo tad i posle toga više nikada. A možda je tajna toga što ste svi imali poštovanje prema onome što jeste. Ti, na primer, prema veličini jedne Cece Bojković i Marka Nikolića, a oni veliko poverenje u mladost tvoju, Dragana Bjelogrlića i tako da. Jeste, veliko poverenje i divni su bili i gde god su mogli, pomagali su nam. To su ove ljudi koji Cecu mnogo volim. Cece je jedan divan čovek. I kad god se sretnemo, čini mi se da uvek nastavimo tamo gde smo pre mnogo godina stali priču. A zašto kažeš čovek, a ne divna žena? To je razlog. Zato što, pa dobro, ne vodim se onim biblijskim čovečica. Nego prosto kad kažem čovek, tu je sažeto sve. Jer ima mnogo ljudi, ali retko ko je čovek. Zato govorim za Cecu da je čovek. Bez obzira šta je sve moja generacija preživjela od radnih akcija do ovog sadašnjeg vremena i sve ovo što smo pretumbali preko glave. Ja sam nekako umeo da se snađem u svim tim okolnostima. Meni je bilo lepo i na autoputu kad smo pravili Bijelo polje Kolašin autoput. Vi ste pravili onaj put. Ja sam ga, pa eto, vidite kako... Nisam ga ja pravio, stvari, ja sam sve vreme svirao gitaru. Ja sam kao cvrčak bio. Znam da sam bio neopisivo srećan kad sam položio prijemni na akademiji. Mislim da je iluzorno da pričam o rađanju dece. Da sam bio užasno srećan kada sam dobio nagrade. Mislim da sam se od svih nagrada najviše obradovao prvom Ćuranu iz Jagodine. Hajde da se vratimo na početak. Gde si odrasla? Mama, tata? Ja sam odrasla, rođena sam u Kraljevu, odrasla sam u jednoj veoma harmoničnoj porodici, punoj ljubavi. Majka mi je bila profesor književnosti, tata je bio direktor tehničke škole, kasnije je bio ministar obrazovanja. Kad smo se preselili, imam stariju sestru koja je sudija, ona je otišla nekim drugim stopama, ali ono što je najvažnije, sve je ovo sad nebitno, bitno je to da sam ja odrastala u jednoj kući prepunoj ljubavi, gde se znalo red i poštovanje. Moj otac je Crnogorac i Srbin iz Crne Gore i ja sam odrastala u tom duhu. Moj otac kad dođe kod mene, ja gledam na sat, 2 sata mora tati da se postavi ručak. To je i dan danas tako. Nikada nisam opsovala pred ocem i pred majkom. Nikada nisam smela da kažem, niti sam rekla neću. Jedino ako sam nešto htela da negiram, onda je to bilo... Zapalila cigaretu? Zapalila cigaretu, jes. To moram da priznam. Ali nikada nisam rekla neću, nego ne mogu. Jedno apsolutno poštovanje, a pritom razumevanje. Ogromno razumevanje sa njihove strane. Naravno, do 12 sati sam morala da budem kod kuće, uvek. Tad sam već igrala i zarađivala za sebe. Imala sam neke... Čekaj, i kad si igrala u pozorištu? Igrala sam u pozorištu, da. Igrala sam u Beogradskom dramskom i onda smo svi odlazili u Stupicu. Stupica je bilo jedno prelepo mesto.
gde smo se svi skupljali. I onda se ja javim ocu u 11:30 i kažem, tata, ja ću da ostanem, znaš, evo ovde, Enver Petrovci, moj veliki prijatelj i dan danas, ovde smo svi, a on kaže, samo ovako, on je bio autoritativan i uopšte nije mnogo pričao, samo je rekao, a koje to devojke ostaju posle 12 sati? I ja se onda spakujem i dođem kući. I dođeš kući? Dođem kući. Genijalno. Čekaj, prvi poljubac bio u Kraljevu ili u Beogradu? Prvi poljubac je bio u Beogradu. U Beogradu, gde je bio tačno? Da, ja sam se preselila 8. razred kad sam završila, mi smo se već preselili. Prvi poljubac je bio na ulazu druge beogradske gimnazije. Ja sam išla u drugu beogradsku gimnaziju na Zelenom vencu i tu sam se prvi put poljubila. I pošto sam živjela u Majke Evrosime, ovde blizu vas, broj 40, Ljubinka Bobić je živela ulaz do mene. Ja sam peške išla iz druge Beogradske do svog stana i mislila sam da svi na terazijama, da svi u podzemnom prolazu vide taj, da se taj poljubac vidi na meni. A sad želim nešto da kažem, a to je da sam Ljubinku Bobić viđala svaki dan i divila se mi se. Ja u biti nikada nisam htjela da budem glumica. Mene gluma nije zanimala. Ja sam želela da budem klinički psiholog. I posle srednje škole upisala sam kliničku psihologiju. E sad, to jeste usko povezano sa glumom. Nema tu neke velike razlike, jer glumac mora da bude psiholog pri pravljenju svog lika. Ali hoću da kažem, Ljubinku Bobić sam stalno gledala i divila se mi se, nekako kao veličini. Išla sam u pozorište, gledala njenu ministarku i sve. Da bih se skoro preselila sa Bežanijske kose iz kuće u stan i samo na mom, pošto ja jedina imam terasu, i na mojoj terasi ogromnim slovima piše Ljubinka Bobić. Stvarno? Eto. Tako da je to nešto što vam život tako... Ovo je... Mama, tata? Da, mama, tata. Njih posebno uvek volim da istaknem zato što je to retka, iskrena ljubav koju sam ja videla u svom životu. Njihova međusobna. Njihova međusobna. Sestra i ja smo uvek govorile, vi više volite jednu drugu pa posle nas. A oni su govorili, sram vas bilo, kako tako govorite. Nekako su mi bili prototip zaista prave ljubavi i ne navike. Ne navike u braku, iako su 60 godina bili zajedno. Moj tata je bio veliki taktičar, s obzirom da je moja mama bila jedna prelepotica i znao je da je drži. Umetnost je, ljubav je umetnost. Tu nema pljeska bez druge ruke, a oni su znali da naprave taj pljesak i da to traje. I jesi to želela da preslikaš i u svom životu? Želela sam, da, želela sam. Međutim, ja sam malo drugačija od čitave svoje familije, malo buntovnija, malo sve, pa onda kad sam shvatila da u mom braku nema ljubavi, ja sam to odmah rešila da se razvedem. Ali u tome je veličina mojih roditelja, što dobro, majka kao majka, njoj je bilo teško, a moj otac je rekao, ja tebi verujem, ako si ti rešila to, uradi. I meni je to bilo najveće na svetu. Svaka čast. A prijemni gluma... Prijemni gluma kod Milenka Maričića, koga smo obožavali, toliko smo ga svi voljeli. U klasi je bila Olja Bećković, Andrijana Videnović, Tanja Stjepanović, Momir Gazevoda i Milan Milosavljević. Bila je 5 devojaka i Olga Odanović, zaboravila sam. Mi smo imali jednu divnu klasu, imali smo divnog profesora. Ja kažem, postoje dva muškarca koji su odredili moj život. Jedan je moj otac, onako kako otac ume da savetuje i da negde ćerku da... A drugi, onaj malo drugačiji, slobodniji, i sve to je Milenko Maričić. Ja ne znam da li prođe nedelju, dve da se ne seti Milenka Maričića. Uvek mi je tu negde i Mira Čohadžić, njegova žena, kostimograf, koju svi znamo, legenda. Da, i stalno nas je zadirkivala celu klasu. Pa kako to, kako toliko volite Milenka? Inače, Milenko je bio jedan veoma... Zašto je bio predivan? Zato što nije bio, šta znači predivan? On nije bio, jao, divni ste mi, ne. Ja prođem na akademiji i pored njega i kažem, dobar dan, profesore. On kaže, šta mi se ulizuješ? Ja ga pogledam i ništa, prođem. Sutra dan ja prođem i ne javim mu se. Uopšte mu se ne javim, nego samo prođem. A on kaže, slušaj Lidija, ti si nevaspitana. I mi smo ga obožavali. Ali u pravu je. Znači, apsolutno sve je u pravu. I mi smo ga obožavali. Samo si završila srednju muzičku? Da, završila sam muzičku. Kako nikad nisi igrala u pozorištu na terazijama? Nisi želela? A ne, nisam želela, nisu drugi želeli. Aha. A čekaj, ti si jedna od onih žena koja je... Evo što si glumica, glumci su uvek zavisni od nečije druge odluke. Čekaš reditelja, čekaš produkciju i tako dalje. To je neizvesna egzistencija.
pa si se i razvela, pa ostala sa dvoje dece. Kako si sve to? Kako si taj život zgrabila? Kako si uspela? Odličan izraz. Upravo sam zgrabila život. U mojoj sobi piše život u svoje ruke i napred. Dobro. Tako, to je moj neki moto življenja. I piše još jedna stvar, Andreja Žida, koga inače mnogo volim. Jedina briga mi je kako da budem srećna. Pametno. To je moja jedina briga. Eto, ja kogod kako hoće da shvati, ali to je motiv moj za sve. Šta si radila u trenucima, ne znam, 90-te ili ovo, pa imaš dvoje dece, trebaš egzistenciju, niko te ne zove za uloge, šta si radila? Dugo ništa nisam radila, otvorila sam privatnu školu glume posle razvoda, borila sam se, borila i ništa mi nije padalo teško, zato što su mi deca bila stimulans, ali sam uvek nalazila vreme za njih. Dakle, ako sam otvarala školu glume, oni su išli na časove. Šta su ti govorili, recimo, uđeš ti u neku osnovnu školu, uđeš kod direktora i kažeš ja bih da podelim flajere za školu glume. Da, u šoku. Da, bili su u šoku. Bili su u šoku, jer niko nije mogao da veruje. Jedinu stvar koju ne mogu da podnesem, a to je da zavisim od nekoga. Da, ali nekada mnogo bolje prođu ljudi koji jesu u zavisnom položaju, jer oni koji odlučuju o njihovim sudbinama vole što je taj neko zavisan. Ja se slažem, ali ja ne mogu da budem na mestu tih ljudi, jer ja nisam prototip takvog čoveka. Ne dozvoljavam lošijima da mene prevaspitavaju. Ja bolje hoću da čujem i hoću da naučim, ali od loših ne. Nećeš. Kada čovek te vidi na ulici, apsolutno nisi prototip žene za koje bi neko rekao, e, ovo je jedna namučena majka, domaćica, ova misli na sebe, macka se kremama i to je to. Međutim, priča je potpuno drugačija, koliko ja znam. Apsolutno, apsolutno, priča je potpuno drugačija i evo sad, odmah ću da ti dam primer. Kad sam se doselila u novi kraj i sad moja deca su se družila sa decom komšinice. Ja sam bila u kupatilu, pošto sam pedanterija i ja sama radim u svojoj kući, sama čistim svoju kuću. Nemaš kućnu pomoćnicu? Ne, nemam kućnu pomoćnicu, nikad žena nije ušla, ni da briše prozore, ni ništa. Ja to sve sama radim. I sad, deca su se igrala, ja sam otišla u kupatilo da sredim one moje parfemčiće, sve ono što ima i tu sam brisala, radila jedno sat i po vremena. I sutra, danas sam se srela sa tom komšinicom i ona kaže, jao, divno što su moja deca bila, tako igrali su se i sve. Kažu mi deca da ste vi sve vreme bili u kupatilu i da ste se valjda mackali, doterivali, ne znam šta. To je to. Šta si rekao, jesam? Ja sam rekla, da, naravno. Pa šta bih ja drugo radila nego se kupala u laticama ruže? Koliki ste sinovi sada? 27 godine, 24. Rade? Da, David, sad treba da počne, školovali se. Taj deo života si završila? Završila, nisu mamina deca postali pravi muškarci, onako ličnosti, zato što ko voli maminu decu? Niko. Devojke ne vole. Prave žene ne vole. Prave žene ne vole. Znači, ozbiljni momci imaju sebe, imaju divne devojke, fenomenalno se slažem s njihovim devojkama, pošto nemam žensku decu, idem u shopping sa njima, znači, veoma prilagodljiva i super mi je. Uživam u svakom trenutku. I bitno je da su oni obrazovani i stabilni ličnosti. Da, naravno, vrlo. To je to. Vratit ćemo se još jednom u prošlost. Tu je Nevena Mladenović, koja ima i drugo prezime. Udali smo Nevenu, ali ja ženama govorim devojačka prezimena. Bravo, ja nikada svoje nisam menjala. Ja sam ostala Vukićević celog života. I zauvek ćeš biti Vukićević. Zauvek. Ove godine Balkanska puni 18 godina, znači slavimo punoletstvo, to je jedna punoletna emisija. I ovih godina smo imali, Nevena je pričala šta se to dešavalo godine kada se gost ili gošća rodio, rodila. Ove godine, kada je gošća postala punoletna, šta se ta dešava? Nevena, te godine kad je naša gošća postala punoletna, šta je još bilo? Te godine izašao planetarni hit koji je na neki način zaštitni znak ove emisije, Abin Duvinja Teksi To. Tad je bilo, vidiš ti to. Ja stalno puštam tu pesmu. Eto. Znači, ta pesma se pojavio, eto, baš lepo. Zdravko Čović je bio na vrhuncu svoje karijere, ako se to za njega ikako i može reći. I tada su svi džuskali uz Pusti Pusti modu, pisaću je pisma duga. Zdravko je već od 10 godina na vrhuncu. Zdravko je, da, uvek na vrhuncu. Koja ti je najteža Zdravkova pesma? Molim? Najteža Zdravkova pesma?
Noć mi se duguje. A, to. Jedna od, sad, eto, ona mi je prva hvala. Dobro. A nisam pijan, ali mi se duguje. S tobom da traje dugo, ja sam prošao sve. Ja sam prošao svud. S tobom je prava stvar. U kafanama se pojavio hit Hanki Paldu Zbog tebe. A zbog tebe, zbog tebe, ostavit ću sve, sa tobom i svog mi pošla, ako želiš me. Ti išla po kafanama? Jesu, ja volim kafane i dan danas. Voliš? Kafiće ne volim kafane, ali prave one sa kariranim stolnicima, sa dobrom muzikom, sa hranom, volim kafane. Voliš kafan. Da kitiš muzičare? Ma, normalno, ma kakve? Ovako, ja sve mogu, samo stipsa nisam. Dobro. Znači, do kraja, sve, koliko ima, troši se. Šta pišu, kafanje, rakija, vino, kokteli, šta si? Pa, vino neko. Vino, da. Dobro. Druga pesma koja je beležila tu godinu u kafanama bio je Marinko Rokvić i pesma Snegovi beli opet veju. Snegovi beli opet veju, vetar s planine oluju sprema. Prvi put je emitovana serija Vruć vetar. A, evo i mog supruga. Drago mi je. Šurdilović, Kurčubić. Drug Kurčubić je rukovodilac našeg sektora. Da li si gledala sa mamom i tatom serije ili si ipak izlazila po diskotekama? Ne, ja nisam uopšte izlazila po diskotekama. Kako bre nisi? Ja sam bila neko čudno dete, ne znam, ja sam jedina dete koju su roditelji terali da izađe iz kuće. Moja sestra je... Nana Taš. Moja sestra je išla, Akvarijus je bio, Nana Taš, sve, ja ne. Ja sam bila u nekom svom svetu. Meni je bilo važno da ja imam moje knjige, da sam ja tu, da imam svoj svet, ali zaista tako. To je nešto neverovatno. Jesam u Nanu posle nekoliko puta, Mirče Divan, ovaj koga sam mnogo volela, Duga isto je bila, kod Vlade Perovića, ove, ali to sve posle, kad sam već krenula da radim to. Ali kao devojka uopšte nisam izlazila. Nevena je pronašla jednu staru reklamu za čarape. A udarnik čarape, jeste, to sam radila, to je na Vodnu u Makedoniji snimano. Čarape udarnik. 90 godina tradicije. Tada kad si ti bila ozbiljna mega jugoslovenska zvezda, šta je to podrazumevalo? To je podrazumevalo da dobijam hiljade i hiljade pisama dnevno. Dobro. To je podrazumevalo da moram da iščupam zvono ovaj na vratima, jer niko nije mogao, mi nismo imali mira. To su non stop mi zvonili. Zvone? Da. Onda su me čekali ispred zgrade. Onda gde god odem, to je gomila ljudi, ja ne znam, mislim, gde god odem u prodavnicu, idu za mnom. Znači, to je stvarno bilo onako, ali moram da kažem da sam uvek, da sam bila od onih ljudi koja sam uvek bila nasmejana prema tim ljudima, nikada nisam bila arogantna. Nisi bila kao u seriji? Ne, nikada, ne. Zato što uspeh koliko god vam ti da tu mogućnost da si kao ti sad mnogo bitan, toliko radi i protiv tebe, ako nisi jaka ličnost. Šta radi protiv? Radi da se umisliš, da si zvezda neka, da ti sad ne hodaš to, nego si ti... To je sve protiv ukoliko ne umeš da balansiraš u sebi i da kažeš čekaj, to je profesija kao i svaka druga. To što si sad popularna, što je to tako, to je zahvaljujući tome. Sve ostalo je isto. Sve ostalo nije. Ja sam uvijek tako gledala na stvari. I nekako strašno verujem u ravnotežu. Zbog te ravnoteže sam valjda i ostala negde normalna. Sećam se kad mi je otac, on je već bio ministar obrazovanja Beograda i on mi je doneo veliki plakat Žikine dinastije, gde mene Gidra i Marko nose ovako. I kako mi je uneo to u kuću, ja sam pogledala, on je rekao, mada je moj otac bio protiv, on je hteo da ja upišem nešto ili mehaniku, fiziku, kao ono što je završio. Lidu, ja upiši nešto ozbiljno, to je bila njegova rečenica, ali dobro. I on kaže, znaš, sad sam prošao zelenim menzem, sve bandere su oblepljene, svuda stoje ovi plakati. Ja sam ovako, ali zaista najiskrenije govorim, uzela, pogledala i rekla, da, lepa je slika. I u istom trenutku sam rekla, samo budi normalna, samo budi. Strašno, nikada ne volim nešto mnogo lepo da mi se dešava, mnogo, mnogo. Jer znam da mora negde da se napravi neka ravnoteža i da mora nešto sa druge strane da bude, ne mora krajnje loše, ali neka
postoji ravnoteža. Šta je još bilo na Venici? Te godine završena jedna epoha jer je 4. maja 1980. umro Josip Broz Tito. Javite kad ste spremni da javimo režiji. Umro je drug Tito. O, kako smo plakali. Nisam, ja sam putovala u Veneciju tada, ali znam da smo strašno plakali. To je bilo, mi smo mislili sutra će rat. Svi, tako je to bilo, da. I plakali smo svi. Dobro, bio je, ali 15 godina kasnije. Da. Druže Tito mi malo pre kad sam pričala o kafanama, zaboravila sam te pitam, danas nismo u studiju, bit će valjda prilike da dođemo i u studiju, a tu da su muzičari. Koju pesmu bi im naručila da je ti naručuješ u kafani? Pa ja obično naručujem ciganske. Ciganske, dobro. Da, ja sam i diplomirala sa izvornom romskom poezijom koju su preveli Rade Uhlik i Branko Radičević. Puštamo Rino. Rino će velije Rino, kinav tupel dolo žarli Rino. Che balierino, che na tu che lo lasciarino, ai riva che balierino, che na tu che lo lasciarino. Da cosa non è bassa. Crno oko, gleda me duboko, ruke pruža, latice odruža, vruća usta, želja pusta, mili Bože nek ne svane dan, neka gori ciganski vulkan. I Fejatovo svira i svira Fejat. To mi je kolo koje mi je fenomenalno. I to sve kad si na slavnom slavnjem igraš, pevaš, sve. Da, uvek igram. Ja uvek igram i uvek pevam. Znači, mikrofon je moj, bar 5 minuta bilo gde. I kad ne valje i kad je teško, ti uzimaš mikrofon. Tako je. Skoro sam igrala predstavu u Vojvodini i onda nas predsednik opštine, divan čovek, odvede na večeru. Međutim, to je sve bilo malo divno, ali mirno, previše mirno za mene. Za tebe, dobro. I ja kažem ovom kolegi, ej, tamo je neko slavlja. On kaže, slavi se neki 18. rođendan. Ja kažem, ajmo, mi smo sa mladoženjene strane. Ono se zapravo. Genijalno. I odemo tamo, pevali smo, svirali, znači, i sve vreme smo govorili, mi smo sa mladoženjine. A kaže, ja se ne ženim, a nema veze o ženicu. Jedno kad tad. Postoje ljudi koji nam pomognu u životu, ne možda direktno, možda su i nesvesni toga, ali od njih nešto naučimo. Od koga si ti najviše? Odmah. Bez razmišljenja, Bata Živojinović. Bata Živojinović. Bata Živojinović je bio, cela njegova kuća i porodica i njegova divna Lula su moji prijatelji. Ja sam ih doživljavala kao prijatelje Batu. Ja na početku svoje karijere imala sam sreću da radim sa Batom i skoro sve filmove, a dosta sam filmova snimila, radila sam sa Batom. Bata je uvek bio tu da mi pomogne, da me uputi, da mi kaže, da me pozove na stranu, da
mnogo sam ga volela. Eto, Bata je neko koga bih, mnogo glumaca ima, koje zaista volim. Sećam se tih svojih početaka u pozorištu Dvorištu sa Petrom Zecom. Tu je bio Lazar Ristovski, Ružica Sokić, Ružicu sam isto mnogo volela. Sećam se, oni su bili isto divni prema meni sve, ali Bata je obeležio moju glumačku karijeru. U svačijoj karijeri, pričala sam o ovoj emisiji sa lekarima i sa glumcima i tako dalje, obično se desi i neka osoba koja te celog života negde ispotiče. Je li bilo u tom životu takva da, osoba? Da, više osoba. Da, više uvek. Osoba je bilo koje su me spoticale i koje su, ne znam zašto im je to trebalo, a kojima se pritom nisam zamerila. Drugo je kad se čovek, ili ja sam na početku karijere bila veoma onako istidljiva negde i uvažavala sve te veličine i bilo, međutim, vrlo brzo sam shvatila da od toga nema ništa. Da, nije baš tako. Moram da se malo postavim drugačije, da bi te ljudi više cenili i poštovali, da bi nekako, pre svega, ako te poštuju, da je najvažnije to da te poštuju, a to da će da te vole, da je to nebitno. E, da bi me poštovali, onda sam morala da okrenem jedan drugi list, ali ja čim okrenem, ja i pocepam. Aha, to tako bude. Ja tako. Dobro. Pred kraj, postoji nešto što ti celo života nedostaje i fali, baš bi to... Bezbrižnost. Bezbrižnost, ja život delim do dece i od dece. Nikakvi brakovi, nikakvi muškarci, čudo, ništa to. To je sve nešto što je lepo, manje lepo, ovako i onako. Ali bezbrižnost. Bezbrižnost sam imala dok nisam dobila decu. Ma mogu oni da budu najbolji na svetu. Gotovo. Moja glava je uvek i srce tamo gde su oni. Jeste. To ti znaš, to znaju sve majke, da ja ne glorifikujem sad majku, ali prosto meni fali bezbrižnost. To je tako. Trenutak najveće sreće? Najveće, ja imam mnogo trenutaka sreće. Hvala Bogu da je tako. Mnogo trenutaka najveće sreće. Od toga kad mi se uvećala porodica za drugo dete, znači doživjela sam to, ne prvo dete okej, ali kad se uveća porodica, nešto mi je to bilo kad sam dobila Davida. Onda kad je David leteo, kad sam ga gledala, mislim ima vezano za milion. On je diplomirao za pilota. Jeste, on je završio u Vršcu. I kakav je to osjećaj, molim te se, stojiš na zemlji i gledaš dete tamo, ja bi crkla. Ja sam presekla. Ja sam u početku kad je on krenuo da ide na časove, on je vrlo brzo počinio da lete, čak imaju neke samostalne letove. Ja sam govorila, ako čim se spustiš na zemlju, odmah da me zoviš. I on me jadan zvao svak. A onda sam rekla, ja ne mogu da pravim stvarno to ni od sebe, ni od njega. On meni kaže, ja ću sutra za Ameriku da letim. Šta ćeš ti, da sediš pored telefona ili da uzmeš mapu i da pratiš? I onda sam presekla. Ili ja to umem da uradim? Presekla i rekla ovako, na kraju, pa bezbedniji saobraćaj gore nego dole. Jeste, to je tačno, to je tačno. Najveće tuge, kako inače podnosiš tugu? Tugu podnosim tako što je podnosim stoički, ali me stigne posle nekog vremena. Moja najveća tuga je gubitak mojih roditelja. Ja sam nikada, kao hrišćanka, naravno, pravoslavka, verujem u život posle života, ali nikada nisam shvatala da je smrt baš toliko konačna dok nisu moji roditelji preminuli. A onda sam rekla, to je samo vidljivi prekid ljubavi, jer naravno da ta ljubav ostaje zauvek. I negde sam shvatila, posle njihove smrti, da tek onda čovek treba da počne da živi punim plućima. Jer sam shvatila da je smrt konačna. Jeste. I da onda treba tek da počne i nekako čini, uvek sam ih poštovala. Oni su bili autoritet za mene, uvek sam ih poštovala. Volim vaspitane ljude, ja mislim da sam iz jedne dobre kuće, volim ljude iz dobre kuće. I čini mi se da danas još više poštujem svoje roditelje i da nikada, i kad oni nisu među nama, da nikada ne bih odstupila od onoga čime su me naučili. I hvala im na tom. To bi Miša Jankidić, mislim da je tako rekao u emisiji, kad je pričao o svojim odlascima, rekao da nikad ne zaboraviš ko si i čiji si. Tako je, i to jeste važno u životu. Nikada, apsolutno.
Ja se sećam nekih novogodišnjih programa i sećam se te tvoje kose i kako nazdravljate čašama šampanjca. Evo, nazdravi mojim gledalcima za lepu nedelju. Nazdravljamo, živeli. Hvala, vidimo se i naredne nedelje, 12 časova i 30 minuta.